Ništa. Kad bi treba, niti hoće da uzme. Meni je dobro u zatvoru. Znači, sad zima. Ja sve kupujem drva, neću. A ja nisam sigurno ni prvi ni zadnji koji je došao, pa ovako razumiješ, ovde. Ja ću pustiti na ljetu da mogu otkići malo. E, na ljetu ja mogu, ruće. Ja sad napolje drva povati, ovo neću. Što kao, je li kopa zima, ovo ne zimca, da je ovako, da je napolje, neću, nije to. Ovo sve ima. Moj Demir, gleda, če kurad je, Demir. Došao sa 60, ima sad 165 ila. Zato nije za pofalt.